I gde ste ljudi, dobrodošli još jednu epizodu Nuclear Gameri. Ovo je obaveštajni klip, odlučili smo da ja, NIS, SIO88 i Gaming Serbia spojimo kanalu Nuclear Gameri. Tako da ćemo povodom toga igrati Skywars na Sarni. Ajmo, Dušane. Čekaj da se prebacim iz F5. Odigrat ćemo jedno oko 2-3 partije. Ajmo 3, 4, pozor sad. Gigi, nisi tu. Gigi. Ne veze, odigrat ćemo. Tako kako smo rekli. I ajde da počnemo. Imaš temu. Neće nisi dobro. Dobro. Iron Sword. Bravo ti. Bravo ja. Ljudi, ubili smo Mišu, bio je to tragičan trenutak kad sam ubio Mišu. Duša malo nije počeo da plače, znači to je bilo tragično. Toliko tragično. Znači, bauze. Bilo nam je žao Miše, ali... A sam ga morao ubiti. Izvini Mišo. Miša. O, fuck. Ubit će me, ubili su me. Bravo, aj sad stavi pauzu. Aj sad te. Mislim neću. Ja ću ako malo karati po sali. Pričaj nešto, ti pričaj nešto dok ja tu gulcam okolo. Sad čekaj. A da, ljudi, još ćemo snimati na serverima preživljavanje, paintball. Snimat ćemo GTA 5. GTA 5, Counter i tako to. Ali mi imamo još jedan član, on još spava, pošto je sad... Bio je do kasno jutros. A ja kao nisam bio, ti si otišao da spavaš ko mala bela. A dok sam bio budo? Ili smo do pola 2, kako li? Ajde, brate. Ti ko beba neka, mama Mija. Moja mama Mija, znaš Jesi to? umro? Znaš to ko je o haker, moja mama Mija? Jesi umro? Jesam. Ajde. Čekaj. Haso, razmišlja li i pjevu? Joj, ne volim najbosno na stoku, joj. Ajde, Dušane. Ajmo. Ček, ja govorim, ne to, no. 3, 4, pozor, sad. Peščara. Opet nisi tu, ja sam jede. GG, opet nisam tu, odigramo partiju pošto je obaveštenje, znaš mi ono, obaveštenje. Štenje. I snimat ćemo, potrudit ćemo se da izađe klipovi svaki dan. Svaki dan će znači izlaziti po jedan klip. Možda ako stignemo, ako ne. Da. Šta? Tačno to. Ako stignemo, ne. Možda i danas izbacimo još koji klip, ali... Pa ne verujem da će. Možeš ti meni da baciš otrov. Ajde, dođi. Gdje si Miš? Ubi Mišu. Ubio sam! Evo, moj Mišo. Trko ja. Trko Miša, što si ubio Mišu? Nisam. Jesi umro? Nisam. Pokazat ću ti kako da isečeš te delove gdje me čekaš, tako da što isečem. Imam 4 strele, pa uspijem 2. Ti sigurno 2 hita, da nisi. Promaši si treba 2, ne veze. Nema veze, Mišo. Ja skočio slučajno. Ne veze da odigrati tu partiju. I ova je 3. partija posljednja. Ubi me! Ubite! I vidimo se kad počne sljedeća partija. Pošto i ja smijem samo da kažem. Opet nemam prvu Haks. You hack not. You hack by one.
Uaaaa. Koji nob? A sam ja nob. Jesi umro? Ne. Bar da ubijemo jednog lika, ajde. Ubio ja njega, ubio on mene, pa. Ajde odjavimo se. Ajde. Ček. I evo nas, vratili smo se posle moje 2 odigrane partije, njegove 3 i da odjavimo epizod vreme. To je bilo to što se tiče ove epizode, vidimo se sljedeći. Ćao!